čuli smo da Bogdan Bogdanović tvoja tiha patnja, kao što znamo, da ima devojku. Čula sam da ima devojku, juče sam bila na snimanju foto i vidim kao nasom. Jako sam se razočarala Bogdane. Šalim se. Drago mi je ako ima devojku. Šta sada radim, eto, nema veze. Propustio je on.